evo nas u studiju nastavku, pričamo o čistoći u gradu. Sa nama je direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, Bratislav Vučković. Bratislave, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Nepresušna tema. Ne uvek, pa naravno. Ko je kriv? Oni ko čisti, obično bude tako, ili da? Pa verovatno tako, da. Obzirom da imamo tu sreću da naš nerad se obično mnogo, mnogo vidi, a rad se, boga mi, teško vidi. Hajde mi da krenemo od ovog deponija. To je nešto najnovije što je rađeno, sanacija jednog dela. Koliko će to zapravo pomoći Medijani, pomoći gradu Nišu da bude čisti? Prvenstveno gradu za odlaganje otpada. Znate sami da je taj višedecenijski problem odlaganja otpada na deponiji gore na Bubnju, odnosno nije ni deponija, to je smetlište. Ovo je dugo, dugo traje. Ovo je jedno prelazno rešenje. Ono će trajati verovatno narednih možda 2 do 3 godine. Stvorit će se uslovi za deponovanje otpada. Dok ne bude realizovan ovaj projekat oko ove koncesije, već ne znam kako će se to završiti i da li će to uspeti sve. Do realizacije tog projekta, kako veš? Keleš. Keleš, da. Obzirom da mi nismo dosta uključeni oko toga, javno komunalno preduzeće Medijana nije uključeno dosta oko toga, zaista ne znam, vidim sada i štampe, svi ja informišem o nekim problemima koji nastaju, ali svakako ovo je dobra jedna priča u narednih 2 godine i ukoliko nastavimo sa ovim procesom primarne selekcije otpada sa kojom smo započeli u Nišu, to će svakako doprineti da u narednih 2-3 godine problem odlaganja otpada ne bude bio kao što je bilo do sada. Realizacija, odnosno završetak sanacije polja S4 je predviđena projektnom dokumentacijom i ugovorom koji smo sklopili sa Milenijum gradnjom iz Beograda, preduzećem, koje je dobilo na tenderu. Traje 200 radnih dana, tako da očekujem. Ajde da prevedemo u mesece, 200 radnih dana. Pa 200 radnih dana. Godinu dana skoro? Pa ne, nije godinu dana. Mislim da je nešto manje, 7-8 meseci, je li tako? Čini mi se da je oko 8 meseci. Ali se radi segmentarno i mogu reći, mi smo krenuli, u četvrtak smo krenuli, uveli izvođača u posao, da radovi već za ovih nekoliko dana zaista se vidi fascinantna jedna slika kada vi vidite da jedno brdo tamo koje je sa desne strane od ulaza u deponiji maltene nestaje, da se tu prave pristupne ove saobraćajnice već, da je negde oko 150-200 metara tog obodnog kanala zatrpano, položene su cevi, tako da zaista ja nisam očekivao da će ovakvim intenzitetom to da krene, što daje ovako, daje nam za pravo i da se nadam, nadu da će to da bude urađeno na vreme. Normalno očekuju nas i ove jesenje vreme, znate, i zimski period jedan, gde ste vi malo ograničeni kada je u pitanju izvođenja građevinskih radova, ali smatram da ljudi koji su zaduženi za to, i stručnjaci iz te oblasti, obzirom da imaju iskustvo u realizaciji kada su saniranje deponija, već su radili nekoliko deponija, mislim da su oni dobro to procenili, da će to biti urađeno na vreme. Do tada mi ćemo nastaviti sa selektovanjem otpada, probat ćemo, evo videli ste pre nekoliko dana, dobili smo ove posude za odlaganje stakla, juče sam ja razgovarao s nekim ljudima da Niš dobije među prvim gradovima u Srbiji da dobije i neke specijalne kontejnere za odlaganje tekstila, da sve to ne završava na gradskoj deponiji i vi ukoliko smanjite taj volumen, odnosno opterećenje deponije sa otpadom, vi dobijate produžetak roka, jel tako? Tako da eto, to su neke smernice i ciljevi kojima stremi Medijana sada, bar kada je u pitanju upravljanja otpadom, do nekog novog rešenja koje je u iščekivanju. Ko finansira sanaciju deponije? Finansiraju građani. Evo, verovatno ćete reći kako. Pa kao i sve, da. Izgradnju deponije, odnosno sanaciju deponije, finansira Medijana. Međutim, iz onih sredstava koje su prikupljene od građana. Znate i sami da od pre godinu i nešto dana, mislim da ima 15-16 meseci, na stavci za račun stoji ona jedna, na računu stoji jedna stavka, deponovanje otpada, ona je 1,07 dinara po kvadratnom metru, to je 50 dinara, i od tih prikupljenih sredstava se finansira i održava deponija. Znači, to su namenska sredstva, mi smo ta sredstva upotrebili za izradu projektne dokumentacije, za izradu monitoringa, za isplatu onih ljudi, plata onim ljudima koji rade na deponiji, znate, i evo sada ovih 60 miliona koji su opredeljeni u ovoj fazi realizacije
realizacije ovog projekta. Naredna faza je izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, kako građani Belotinca, Malošišta i ovih okolnih sela, da bome, ne bi imali taj problem koji su imali do sada. Ali, kažem, eto, sa nečim se krenulo. Dugi niz godina, zaista, to je bila zapostavljena jedna materija. Sada se neko setio da pokrene to i meni je drago što je to tako i što, eto, Medijana svesredno učestvuje u tome. 018-415-0703, izvolite, postavljajte pitanja. Naš gost, direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, Bratislav Vučković. Šta je sa deponijama po gradu i dalje? To je nerešiv problem. Znate, to je već. Mada moram priznati da ih je u manjem broju nego što je bilo. Mislim da ta ekološka svest kod građana polako sazreva i sve ih je manje i manje. Nažalost, na seoskom području je to veći jedan problem. Mi smo sada realizovali jedan projekat sa predsjednikom gradskom opštinom Medijana i normalno sa njihovim predsjednikom. Dogovorili smo čišćenje deponija na teritoriji gradske opštine Medijana. Imali smo čišćenje jedne velike deponije u Brzom Brodu. Znači, to je bilo na hiljade kubika. To ćemo nastaviti i dalje. Pre par dana sam se čuo sa predsjednikom opštine Pantelej, gde ćemo i na toj gradskoj opštini u saradnji sa njima, znate, jer jednostavno jedan deo, to su neki vanredni poslovi koji mora da finansira i opština iz dela svojih sredstava. Medijana uvek je na raspolaganju građanima, ajde dobro, tu floskulu svi koristimo, uvek pričamo, svi radimo u interesu građana, ali kao što znate, ne možemo ni mi da očistimo sve onoliko koliko to može sve da se zaprlja i da se ponovo rekultivišete vi jedan prostor na kome je ta deponija, ona nikne za nekoliko dana ponovo. Za jednu noć? Pa evo, najbolji primer je, sami znate, pratili ste vi koliko puta smo u Crvenoj zvezdi čistili i opet isto. Skoro smo razgovarali upravo sa ovim predstavnicima iz grada, gde je ona deponija, gde je bila nekada toplana, odnosno predviđena izgradnja toplane. Treba i to da se sanira, ali verujte, tu je ogroman posao, tu je godinama se bacalo, mi smo čistili, ponovo se to znali. Ja ne znam da li to može i da se priđe. To je u Triglavskoj ulici, onda iznad i ti stanari okolnih zgrada, obzirom da je urbano naselje, zaista imaju veliki problem. I zašto ovo kažem sada? Znači, samo naše dejstvo, bez sadejstva inspekcije, nadležnih inspekcijskih organa, zaista ostaje bez uspeha. Jel imate li saradnju tu? Pa imamo, verujte, vidite, Medijana je, bar evo za ove dve godine koliko sam ja na čelu Medijane, mi smo tri sastanka organizovali na našu inicijativu u našem preduzeću. Pozvali smo relevantne faktore iz inspekcija i tako dalje, iz grada, predstavnike privatnih preduzetnika, obzirom da imamo i tu u gradskom jezgru, znate, pogotovo ovo gde su zone, poslovne zone, dosta postoji nekog nereda, znate, i meni to lično smeta. Želim da se to uredi na onaj pravi način. I kažem, jedno, tri puta smo imali te sastanke. Čini mi se da smo malo bolećivi prema tome, ne želimo da kaznimo onog počinioca koji uradi nešto. Ja se sećam pre 20-30 godina, znate, kazna je bila sastavni deo nekog urbanog života. Ja znam u kakvom smo socijalnom statusu, ali to sve ne opravdava da se ponašamo bahato i da se bahatimo, bar kad je taj deo u pitanju. Ja zaista ne mogu da razumem da li je to toliko smeta da onu kesicu od, ne znam ni ja, flipsa, čipsa, već čega, odložite u korpi za otpadke ili da bacite na ulici. Zašto? Šta je to teško? Pogotovo što ima korpi, zaista ima. Jutrošnja moja impresija, evo, prođite, možete to da slikate, preko puta benzinske pumpe u ovaj, ja ne znam sada, to je u ovoj Vilićevom vencu, znači ona ulica pored Narodne biblioteke, vidjet ćete niz taksista i pored toga, verovali li ne, toliki broj opušaka od cigareta, toliki broj onih plastičnih čaša, ali to nije slučaj samo tu, to je slučaj svuda, pa ne možemo mi da idemo za svakim čovekom i da skupljamo njegove tragove. Mislim, moja je želja da to uradimo, ali je prosto to nemoguće. Zato moramo svi zajedno da se uključimo u to, ukoliko želimo da nam grad bude čist.
Što da vam kažem, vidite, ja sad ne znam, tu postoji možda i određena, ne želimo o tome da pričam, ali mi imamo tri nivoa nadležnosti. Imate komunalnu policiju, imate opštinske inspekcijske organe, imate na nivou gradske uprave za inspekcijske poslove i tu imate jedan nivo, da tako kažem, inspekcijske vlasti. Ja zaista ne znam. I oni prebacuju odgovornost jedine ljudi. Pa verovatno, to i malo ono što bih rekao malo pre, malo smo bolećivi prema tome da nekoga kaznimo za ono što je uradio suprotno odluci o komunalnom redu. Znači, niko ne treba tu da sada kažnjavate da biste punili budžet ili ne znam ni ja, davali pare medijani da primaju platu, nego jednostavno... Prosto da ih naučite red. Tako je. Vidite, ja sam skoro boravio u Sloveniji i tamo je, ukoliko napravite, bacite otpad u reci ili ne znam ni ja na nekom mestu koje nije namenjeno za to, kazna je minimalna 500 eura. Pa sad vi vidite, da li vam se isplati to ili lepo da se ponašate. I mislim, nema tu neke filozofije velike. Čini mi se da smo mi u tom delu, ne znam, sve imamo neke razloge, imamo izgovore, mi teško živimo, mi ovo, mi ono, ali mislim da kada je u pitanju održavanje higijene, da to zaista ne košta mnogo, da je to samo zavisi od nas i niko nam tu drugi nije kriv. Lako ćemo mi, da kažem, da počistimo, ali šta posle? Počistite, je li tako, posle? Normalno je. Evo, naša je reka, primjer i naš kej. Iz noći u noć. Upravo tako. Iz jutra u jutro tamo osvane tona đubreda i prasnične noći. I ono što je, znate, mislim, dobro, sada, eto i to jedno, vidite, svi nas okrivljuju medijanu, jednostavno kej ne čisti medijan. Ja sam, skoro sam i predložio da to preuzmemo i mi da radimo. Kako čisti kej? Gorica, javno komunalno preduzeće Gorica. Gorica održava, znači, zelene površine, zelene gradske površine i priobalje održava Gorica. Znači, medijan održava samo ove. I tu je, možda treba i to malo ispraviti, da jedno preduzeće bude odgovorno, inače ta podeljena odgovornost nikada nije donela neki dobar rezultat. I zaista je žalosno kada vi vidite da Nišava je prepuna plastičnih flaša. Evo, ja sam baš iz tih razloga naložio da na Keju postavimo one kontejnere za odlaganje pet ambalaže, znači postavit ćemo od Tvrđavskog mosta, gore do Mosta Mladosti, postavit ćemo... Prihvaćeno je to. Jedno, četiri, pet. Pa sad ću vam reći, ja sam dao nalog mojoj službi da to vidi oko tih dozvola, oko tih papira, znate, da probamo i na taj način da omogućimo. Mislite, što pomoći? Te korpe stoje, ali ovamo s druge strane Keja, znate, prema parku baš ovde gde je oficirski dom. Međutim, one stalno se zloupotrebljavaju i stanari okolnih zgrada umjesto pet ambalaža i toga bacaju onaj komunalni otpad. Znači, tako da nisu svrsishodne toj nameni zašto smo ih postavili. Da li mislite da će imati neko? Pa probat ćemo, šta da vam kažem, probat ćemo. Koliko takvih kontejnera za odlaganje pet otpada? Evo sad smo krenuli sa... Sa staklom smo dobili, sa staklom smo postavili, za sada smo postavili u gradskoj opštini Niška Banja i Pantelej. Postavljeno je 15-ak, ukupno imamo 50, najverovatnije ćemo do kraja nedelje postaviti u gradskoj opštini Crveni krst i posle ćemo krenuti u Medijani i Palilu. Zašto smo krenuli sad obrnutim redom? Znate sami da smo realizacijom VEST projekta sa bugarskom opštinom Pernik podelili 18.000 kanti za selektovanje otpada upravo građanima Medijane i Palilule, pa da bismo dobili neku komunalnu ravnotežu. Sada smo krenuli da i ove tri opštine ne budu zapostavljene. I ono što očekujem to ovih dana, znate i sami da smo pre jednu godinu i po dana potpisali jedan ugovor, protokol o saradnji sa Federacijom Roma i kada smo dobili ona pet pjađe od tri cikla, on je svrha tog protokola je upravo bilo selektovanje otpada u ove tri opštine. Znači, Medijana i Palula su bile obuhvaćene jednim ovim projektom iz IPA programa, dok su ove tri opštine, želja je bila da se realizuju na ovakav način, gde bi sakupljači sekundarnih sirovina prikupljali kese, delili građanima, tamo nisu bile predviđene kante, već kese, i to već stvara jedan
da tako kažem, disbalans. Međutim, probaćemo sa tim. Ja očekujem da do kraja nedelje gospodin Jova Damjanović, predsjednik Federacije Roma u Srbiji, dođe do nas da vidimo, jel za sada nam godinu dana stoje ta vozila. U ovakvoj situaciji u kojoj se nalazi i Medijana sa slabim voznim parkom, zaista je šteta da ta pjađa vozila stoje neiskorišćena. A zašto nisu iskorišćena? Pa znate zbog čega? Tu je zastalo je u nekoj proceduralnoj fazi. Trebao je neko da bude posrednik u tome i sada kako da se odredi tehnika sakupljanja, znate, i tu je nešto zastalo, ali mislim da ćemo prevazići to i da ćemo vrlo brzo otpočeti sa radom na taj način. Imamo nekog na vezi. Dobro jutro, dobrodošli, ko je se nama? Dobro jutro i vama i bolje vas našla. Evo, samo hoću da vas pozdravim i da kažem, prošli put sam pročitala pesmu o Čikaristi i o svim radnicima Medijane, koji su stvarno fantastični. A evo sada imam nešto što se odnosi na komšike. Kaže ovako, drage naše tete, komšike iz grade u Malenoj bašti uvek vredno rade, a najpre su kaficu jutarnju popile i tako uz kafu dogovor su sklopile. Donele su motike i grabulje male, tu je kofa sa vodom, kod njih nema šale. Pravile su leje, velike i male, za mirisne ruže i crvene lale. Deca su dotrčala, radosna i sretna, hvala drage komšike što je bašta cvetna. Mi ćemo je čuvati, redovno polivati i sa vama u bašti mi ćemo uživati. Znači, kada je dogovor, sve bude u redu između stanara i Medijane i bit će nam bolje nego što je sada. Hvala vam lepo, vi imate puno, sećam se ja i vaše prethodne ove pesme, ali pišete vi stihove stalno, imate dosta da, toga. Da, dobro, pozdrav svima. Hvala vam što nas gledate. Evo, lepo. I prošle puta kad ste bili je recitovala. Lepo je kad imate ovako pozitivan jedan stav prema životnoj sredini, jednostavno mi moramo, neko nam je ostavio da sačuvamo mi planetu Zemlju, jel tako, pa sada na nekoj maloj mikrocelini, da li se to radi od svoje bašte, početi od svog dvorišta, jel da, preko svoje opštine do grada, do države, da. Jel tako, tako da svi moramo da učestvujemo, jednostavno ovakav jedan pozitivan pristup, pa i na ovakav način svakako doprinosi toj edukaciji jednostavno. Znate, ukoliko razmišljate pozitivno, ukoliko želite nešto dobro, onda ne samo da kritikujemo. Evo, ja ponekad samo u sebe uhvatim u možda nekoj pogrešnoj definiciji nečega, ali nekada moramo i da kažemo tu istinu koja je takva. Yes. Dakle, da pogledamo sami sebe u ogledalu pa da kažemo da, nismo najbolji, nismo ovo. Ali kažem, ovakve pozitivne primere i ovu vrstu optimizma svakako treba podržati i da nam to bude neka ideja vodilja kada je u pitanju zaštita životne sredine. Evo, pozdravljamo našu gledateljku i pozivamo je da uvek kad ima ovako nešto lepo da podeli sa nama. Hvala vam što ste se javili. Puno energije, Bratislave, ste vi uložili i onako celo vaše preduzeće u ovo selektovanje otpada. Krenulo je to nekako. Pa znate, meni je zadovoljstvo, mada imam, vidite, imam dosta tu otpora, postoji dosta otpora prema tome. Ja ne znam, zaista, jeste, to je možda više posao za preduzetnike, više je posao možda za privatne kompanije nego za jedno javno preduzeće. Cilj osnivanja javnog preduzeća jeste zadovoljenje opšteg interesa, znate. Ali jednostavno, ako smo mi prepoznali da u tom otpadu postoji neki novac, da taj otpad nije đubre, nije smeće, već je jedan određeni resurs, zašto taj karton da završi na gradskoj deponiji? Zašto pet ambalaža da završi na gradskoj deponiji? Zašto staklo da završi na gradskoj deponiji? Zašto tekstil da završi na gradskoj deponiji? Sve su to stvari koje mogu jednom određenom prvo selektovanjem, kasnije određenom nekom preradom, da dobiju novu upotrebnu vrednost. Da, prema i da tome, znači i dobiti ja mislim, ali, ako u celom svetu je princip selektovanje i reciklaža osnovni princip upravljanja otpadom, zašto bismo mi pravili sada, eto, bacali pare na deponiju? Ja stalno kažem da Niš ima jedan od najvećih rudnika, a on se upravo nalazi na deponiji. Na deponiji Buva. Koliko treba jalovine iskopati u Majdanpeku da biste dobili kilo bakra? Verujte, ukoliko iskopamo 2-3 tone onog otpada, mi ćemo dobiti veću vrednost nego što je vrednost kilograma bakra. Opet imamo nekog na vezi. Dobro jutro, koja se nama ovog jutra? Dobro jutro, Rivera, pozdrav tebi, pozdrav Bratislavu
I vama pozdrav, gospodine Blagoviću. Blagoviću televiziju. Pa imao bi malo da pitam gospodina Vučkovića neke stvari. Izvolite. Moram malo i samokritično da se ostvari. Evo o čemu se radi. Ja nisam za svojih ovih 60 i kusur godine, znamo se mi, ja sam bio kod Sinđirića, on je bio kod Pavilulca, jedan izvrstan čovjek, ali red je bio da barem jednom u 10 godine i ove poprečne ulice kad se tiče Jagrebačke, pa poprečne Šarplaninska, Milovana Glišić i ove ulice koje su po više stotina metara dugačke da se operu, jer letnje vreme i nije samo sort o tome izbaciti đubre, treba nekad i srediti tako da ulica oseti malo i miris, miris nečega druga, a ne samo prolazak prašine i da. Znači, treba nekada i oprati ulice, makar jednom u 10 godina, ako ne jednom godišnje. Hvala lepo i prijatno. Hvala vam što nas gledate. Gospodin Blagović, uvijek ima interesantne bez obzira na komentare i poznanstvo i poznanstvo iz ranijih perioda, apsolutno je čovjek u pravu. Međutim, mnogi građani naši ne znaju da i sa pravom zahtevaju to. Međutim, Medijana radi po planu i programu koji je usvojila Skupština grada. I, nažalost, tim planom i programom je definisano šta se radi. Šta se radi. I tu nema pranja tih poprečnih ulica. Nažalost, mnoge ulice tim programom nisu obuhvaćene. Znate, jer sve to košta. Grad i ovo što radimo ne plaća, to su veliki troškovi za preduzeće. Koliko vam duguje grad? Pa sada trenutno preko 400 miliona. Znači preko 400 miliona, ja moram to da istaknem, kada sam preuzeo funkciju, bilo je nekde oko 168 miliona tačno prilikom preuzimanja, sada je ta cifra došla na 450 miliona, ja sam dobio obećanja da će ta situacija ka Medijani da se poboljša, jer sve od toga zavisi, obzirom da je to novac, građani moraju da znaju, održavanje javne higijene u gradu finansira se iz budžeta grada. Odvoz smeće je jedna druga stavka. I to plaćaju građani. To plaćaju građani. Znači, tako da ne bude tu zabune. Čini mi se, mnogi to mešaju, kao što mešaju u nadležnosti Medijane i Gorice. Evo kao ja, na primjer. Da, znači nemaju tu informaciju. Daleko od toga, ja želim da odgovorno radimo svoj posao, da svako odgovara da ima određene obaveze i da se pridržava striktno toga. I kažem vam, nažalost, nema novca u budžetu, da se predvidi pranje ne samo tih ulica, mislim da su ove navedene ulice gore u Durlanu. Jeste, Knjaževačka poprečna koja idu ka Nišavini gore. Nažalost, ne, ja ću, probaću, ali znate, i ako kršite program, nije to dobro. Vi vršite jednu zloupotrebu nečega što su izglasali odbornici u Skupštini grada i mi moramo striktno da se pridržavamo tog programa. Jer možete i vi da date neki predlog, da kažete nismo 10 godina prali te ulice. Mi dajemo, svake godine dajemo predlog. Mi svake godine dajemo predlog, međutim, znate, situacija ograničena su ta sredstva i mi imamo, verujte mi, čišćenje grada dnevno. Ne može, znači to uporedite sa bilo kojim gradom u Srbiji, van, na Balkanu, znači bez 800.000 dinara. Danas su troškovi najmanje čišćenja grada Niša. Ukoliko uključite radnike koji ručno čiste, ukoliko uključite, nažalost, imamo samo dve čistilice, ukoliko uključite cisterne za pranje, jel da, ukoliko uključite tu mehanizaciju i radnu snagu, vi dođete do te cifre. Prema tome, danas je trenutno na ulici 120 radnika Medijane upravo na održavanju javne higijene. Pa sad vi vidite koliko je to. Izaći će večeras, znači naši građani ne vide kada se peru ulice, jer oni se peru noću. Program je takav i mnogih naših sugrađani ne vide to. Nekada ujutru vide da su vlažne ulice, jer preko noći se to i osuši, pogotovo na ovim vrućinama. Ali, kažem, mi radimo striktno po planu i programu i gospodin Blagović je apsolutno u pravu da i sve ulice drugog, trećeg, četvrtog stepena bi trebalo bar nekad trebaju da budu, treba da budu u istom tom režimu, isto kada je pranje ulica, tako i kada je održavanje, zimsko održavanje ulice. Mi se zalažemo za to, ali jednostavno sada imamo toliko opremu koliko imamo, ukoliko zanovimo opremu, a upravo radimo sada na tome, da prvo dobijemo nove autosmećare, koji neće cureti iza njih da ostaju oni tragovi, znate, ukoliko tamo već jeseni nabavimo i neko novo vozilo za održavanje, zimsko održavanje ulica, koje može da bude multifunkcionalno preko leta da se koristi za održavanje javne higijene, situacija će se popraviti. Ali sve to zavisi od para. Sve zavisi od para. Kao i sve što zavisi od para. Ponovimo nekog na vezi. Dobro jutro, dobrodošli.
Dobro jutro. Ko je sa nama? Pri telefonu Aca. Aca, izvolite. Pozdrav prvo televiziji i gospodin Gučkoviću. Hvala. Dao bi mu samo jedan predlog. Nemoj da zaobilazi. Neka kaže činjenice šta je u stvari razlog. Elem, stanujem Nova železnička kolonija, pa onda znači starca Vojadina, Božidarčeva, sve isti ljudi. Ja ne znam kako se to zove, to je valjda neka bolest, to neko pretraživanje kontenera, i izbacuju sve te kese koje smo mi bacili. Sinoć sam sedao na terasu i baš sam obratio pažnju, nekih 30 svežnja kese su izbacili u ulici starca Vojadina. Sama, znači Medijana, više to ne može da skuplja. Pa bi dao jedan predlog, da se to, znači, jednostavno neko vozilo, kreće tim delom, u tim večernim satima od 17 do 19 časova, da se uhvate ti ljudi koji to rade, da se, znači, pošalju kod psihijatra na lečenje. Ja mislim da je to ipak nekakva bolest, da jednostavno svo to đubre izbace. I šta rade s tim đubretom? Bace ga pored kontejnera? Izvlače, traže nešto, ne znam ni ja šta traže, možda zlato, možda neku hranu ili bilo šta kao sam usluga, ali mi kao građani ništa tu ne možemo da uradimo. Jeste pozvali komunalnu policiju? Kako ću ja da zovem komunalnu policiju za celu Palilulu? Pa jeste, pa ali bar za tu vašu ulicu. Ma, ja šetam tim ulicama. I svi isti ljudi, to Bata Vučković bolje zna. A jednostavno, zašto to ne kaže? To ćemo tako da rešimo. To što sad lepo on kaže sa tim plastikama. Međutim, neka firma otkupljuje. Ja ne znam da 2 dinara kilogram, ona otkupljuje to. I svi ti skupe to, izbace đubre i onda normalno Medijana mora sve to da pokupi. Eto gde je trošak naš. Zato bi dao predlog da se izmisli, imamo stručnjake da izmisli, da će da se ubaci ta ambalaža, da ne može niko da je uzme. Sem ta Medijana, znači pošto je zato plaćena firma, i da se reši problem. Puno hvala i prijatno. Hvala i vama što nas gledate. Pa vidite, ništa novo gledalac nije rekao. Mi upravo pokušavamo i malo čas sam to rekao. Jedno je posao komunalne policije, komunalne inspekcije, pogotovo opštinskih inspekcija, koje stalno pišu prijave protiv Medijane zbog ovakvog ponašanja. I Medijana je u prošloj godini negde oko 500-600 hiljada platila kazne i to je niški novac otišao u savezni budžet, odnosno u republički budžet, na ime plaćanja kazne. Kazni za ono smeće koje postoji pored kontejnera. Umesto da se kazne oni počinioci koji su to uradili, a mahom je to sakupljače sekundarnih sirovina koji iz kontejnera izvuku ono što im je potrebno, a ono što je nepotrebno... I prosto bace pored. Prosto ostaje. Mi to znamo, ali ne možemo, mi nemamo niti ovlašenja, niti ne postoji. Što se tiče posuda, vi znate da smo još pre 6 godina, 7, tako možda i 8 godina, 2006. godine, je Medijana prva postavila mrežaste kontejnere za, ja sam tada bio u funkciji zamenika direktora, i zdušno sam podržavao tu jednu akciju, zahvaljujući profesoru Đokiću koji je dao jednu ideju, i mi smo krenuli prvi u Srbiji da postavljamo mrežaste kontejnere za prikupljanje PET ambalaža. Sami ste videli kakva je situacija bila pored tih kontejnera, da su ih razvaljivali, uzimali flaše, i pored tih mrežastih kontejnera je bila onda prava svaka ova mini deponija. Postavili smo to na 350 lokacija. Prošle godine sam ja dao nalog da to uklonimo, da sa nekih lokacija ih uklonimo, i počeli smo da pravimo ove druge. Videli ste sa onom limenom oblogom na kojoj stoji jedna poruka čisto. Da. Sa gradskom opštinom Medijana smo realizovali, ja mislim, jedno 30 takvih posuda za čistu Medijanu. Sada smo u pregovoru sa gradskom opštinom Niška Banja da napravimo isto i za Nišku Banju takve kontejnere, znate, koji teško mogu da se razvaljuju, ali za to treba para. I za to treba para. Ja zaista ne znam šta će se desiti sa ovim kontejnerima za staklo. Mi ih sada postavljamo, mada staklo nije atraktivno za sakupljače sekundarnih sirovina, zato što je
cena je relativno niska, tako da im se to ne isplati, ali ono što mi želimo da postignemo, to je da rasteretimo deponiju i da jednostavno naši građani isprazne podrume, puni su im podrumi praznih flaša, pogotovo što sada nemate više ovu ambalažu koja se menja i tako dalje, a na to nas uslovljava i zakon o ambalažnom otpadu. Jednostavno, to kretanje otpada mora da ima jedan pravilan tok. Prema tome, ja tačno znam ugao Kovalučke i mislim da je Stanoje Glavaša, nego brat Ignjatović. Katastrofa. To svakodnevno, svako večer. Da, to su na vajne zgrade, čini mi se, ne kontejneri. Tako je, kao što gospodin šeta palilom, prošetam ja skoro svako večer, tako da detektujem to. Ali šta da radimo? Mora da se pozove komunalna policija. Mora da se pozove i da oni rade. Evo, upravo sada, mislim, ugao Božidarčeve i sindikalnih stanova. Eto, tu sada imate na samom uglu jednu ogromnu deponiju šuta. Pa neko mora da bude, da nađe, da kaže ko je taj šut izbacio tu. Lako će ga Dijan ukloniti. Ali to košta. Taj neko koga je tu ostavio, on treba to da plati. Prosto, za sam kraj, puno stvari, pa nekako smo skakali malo s teme na temu, ali dobro da probamo bar na sve da odgovorimo. Interesuje me još otkup sekundarnih sirovina. Da li Medijana to radi? Mnogo ljudi sakuplja plastične flaše, kažu li isplati se, sad ja ne znam da li to oni vama donose. U drugoj fazi ćemo sigurno morati da primenimo i te neke metode. Otkupa toga za sada ne. Za sada ne. Nemamo takvu niti odluku. Jednostavno, verovatno u nekom narednom periodu, a kažem, tu mora da postoji određena gradska odluka koja će to da definiše i siguran sam da ćemo u narednom periodu taj reciklažni centar naš u ulici Ivana Milutinovića, koji ovako počinje da živi, bez obzira na sve otpore koje postoje, jednostavno, eto, to ću javno reći, postoje neki ljudi kojima nije u prilog da taj reciklažni centar i primarna selekcija zaživi. Znači, uporno i unutar Medijane, ja moram i to da kažem, znate, unutar svog tog tima ja imam ljude koji su onako skeptici, ne želimo to da radimo, to se nama ne isplati, to ovo. Ja ne vidim zašto se to nama ne bi isplatilo, zašto taj reciklabilni otpad da završi na gradskoj deponiji kada može lepo dole. Znači, uz jednu dobru organizaciju, uz jedan timski rad, možemo da rasteretimo deponiju i da ostvarimo određene prihode koji će dalje finansirati možda i ovo čemu ste sada rekli, da građani dobiju određeni stimulans zato što selektuju otpad. I još jednu stvar ću reći na kraju, obzirom da smo podelili ove kante za selektovanje otpada, ja sad ne znam zaista da li je tu neko dolazi do neke zloupotrebe, ali je veliki broj prijava da je došlo do krađa kanti. Znate, ja lično ne mogu da kažem ni da verujem, ni da ne verujem u takvu jednu informaciju, ali evo jedan moj apel građanima da ta kanta koju su dobili besplatno dobija onu svrhu zašto su je dobili. Ne da služi za sakupljanje šljiva ili već ne znam nija čega, oni su je dobili upravo da selektuju materijal i da ga predaju Medijani. Zato je svrha kompletnog tog projekta. Mi do sada imamo, pa ja mislim, stotinak tih zahteva da su kao kante otuđene, da ih je neko ukrao. Zaista mislim da je malo je teže poverovati da onu kantu od 120 litara neko uđe u vaše dvorište i da je iznese iz dvorišta. Druga je stvar, znate, ako dođe do nekog kvara, polomio se točkić, poklopac i tako dalje, mehaničko neko oštećenje, ali baš da je stotina kanti već koliko prijava imamo, nestalo, teško je poverovati u to. Zato je to apel građanima, dajte svi da uzmemo učešće u svemu ovom, kako bi nam grad bio čistiji, kako naše usluge ne bi, zašto bismo povećavali cenu usluga u ovako teškoj ekonomskoj situaciji. Vi znate da Medijane od 3 godine nismo povećali cene i ne pada nam na pamet za sada da povećavamo cene, ali zato tu su građani, trebaju da nam pomognu, pogotovo da plaćanjem svojih računa, koji zaista nisu veliki, omoguće ne da radnici Medijane prime plate, jeste, iz tog dela se finansira jedan deo, ali da kupimo novu opremu, jer bez ove opreme ne možemo da očekujemo niti pranje svih ulica, niti kvalitetan odvoz otpada, niti kvalitetno hvatanje pasa i mačaka lutalice, ili to je u našem domenu. Prema tome, ceo taj krug moramo svi zajedno da zatvorimo, a recept za to je samo timski rad. Samo timski rad. Pre nego što se pozdravimo s vama, imamo još jedno uključenje, to je posljednje za naše gosta. Dobro jutro, koja ste nama? Dobro jutro, poštovanje i vama i gospodinu direktoru Zlatislavu Vučkoviću. Pozdravljamo i mi vas, izvalite. Zlatalović od Izlažioničke.
Pa ja sam obično poznat ovaj čovjek koji kritikuje me, znate, ali ovdje sad ovog puta ovaj, vezi vašeg gosta imam ljudsku obavezu, pošto samo se družim sa ljudima koji rade iz Medijane. Pa ovaj, prosto kad čovjek sluša te ljude, misli koliko imaju reći pohvale ovaj, gospodinu direktoru, misli prosto čovjek kaže, ej čekaj, misli da je to uopšte moguće. Ovaj, iz te priče ja shvatam da je ovaj, Bata Vučković njihov kao drug, to je ovaj, prvo je kao drug, pa onda ovaj, direktor misli, ovaj, hvale se i po ponašaju, koliko bi jedan čovjek mi rekao, ej Ljubo, kaže meni, e, znaš ti da Bata ovaj, zna ovaj, ceo moj život, mislim, i ona se trudi da, da bi maksimalno, kaže, bovi, pa reko nije moguće, ali kaže, jeste. O, samo to, znači nema pitanja, ajde neka sam se javio, mislim, gospodine... Pa malo ide pohvalite. Ajde ga se već javio, samo da, da ga zamolim, gospodine direktor, mislim, stare iz kojicu malo da se gledaju, o, ja znam da ona nije u programu za, za održavanje, ali nekako da tamo, mislim, vidi ova sarajevska isto naša, malo bi trebalo da se počisti i tako dalje. Veliki pozdrav. A imate li još neku primjedbu na čistoću u gradu? Pa slušaj, nisam u tome razmišljao, ali ovaj... Kako ste zadovoljni? Jeste zadovoljni zapravo koliko nam je niš čist? Ja kažem, ono što jedan čovjek, recimo ili njih dvoje, bi se uprljio u tome da ja ne možda čistio. Hvala vam puno što ste bili. Dobro, nisam baš najbolje razumeo, ali okej. Pohvale ste razumeli. Pa, donekle, ne, nisam razumeo ovu priču sa radnicima, ovaj, loše se izvuđe. Kažu da vas hvala, evo ja ću da vam kažem, da vas radnici hvala i da znate svi, onako. Svi smo isto. I njihove životne priče, pa i popričate sa pa, njima. Pa dobro, sigurno. Malo i apel u čovjek da se očisti ulica, do duše ja nisam baš najbolje čula koja. Svi smo mi u istom tom timu, počeo od radnika sa metlom na ulici do direktora, jednostavno, svi smo na istom tom zadatku i kažem, taj timski rad, on jedino može da, da opstane, a na kraju krajeva timski rad je najbolji dokaz upravo ovogodišnje, ovi uspjesi naših sportista. Ja obično tako polazim, da nisu bili složni, ne bi pobedili ni fudbaleri, ne bi pobedili ni košarkaši, a ne bi ni vaterpolisti. Jednostavno, svi moramo da budemo isti tim, a taj direktor, možda je on samo selektor jedan, znate, ono koji određuje neku taktiku, a mislim da tu nije ništa komplikovano oko toga. Što se tiče Sarajevske ulice, mi je čistimo po redovnom onom programu, međutim, tamo je dosta, ima dosta problem. Ja nisam, moram da priznam da nisam skoro prolazio tom ulicom, ne znam da li ona kaldrama još uvijek postoji ili je ona... Pa nešto kao krenuli da je rade. Ili je presučena, obzirom da je bila jedna od možda 4-5 ulice u Nišu sa kaldramom još uvijek. Tako, ali otiće ekipa, pogledat će o čemu se radi i proći naše voze. Hvala vam. Hvala puno vam. Nismo stigli da pričamo o dimničarima, ali ima vremena još za timske sezone, pa ili vi ili neko dimničar može. Pa ne, izvanredna je to tema. Dimničarstvo, evo kratko ću samo reći da je dimničarstvo jedna od delatnosti kojima se bavi Medijana. Ja imam i posebnu obavezu, obzirom da sam izabran za predsjednika dimničara Srbije. Pa to je po nekoj tamo, ne znam, ja vjerovatno ključ u privrednoj komori, obzirom da je osnovana grupacija za dimničarstvo. I mogu vam reći da se mi dimničara setimo sama kada je vreme. Istaći ću tri aspekta zašto je dimničarstvo veoma značajno. Nije to samo da li će vam vući dimnjak ili ne. Prva i osnovna stvar je zaštita životne sredine. Od tih, od loših dimnjaka imate štetne gasove, emisione gasove koje se izdvajaju. Zatim imate drugu jednu veliku opasnost, a to je opasnost od požara. I treća, također značajna stvar je energetska efikasnost. Ukoliko imate dobre dimnjake, vama će veća energija ostati ovo. I zbog svih tih propusta, godišnje na svetu 3 miliona ljudi izgube život upravo zbog posljedica loših dimnjaka. Da li je zbog požara, da li je zbog štetnosti emisionih gasova, a nažalost u Srbiji je ta delatnost totalno zapostavljena. Ako vam kažem i ovaj podatak, da u Nemačkoj postoji 20.000 dimnjačara, a u Srbiji samo negde oko 24, ali oni su malte ne za ceo region. U Aleksincu ne postoje, u Merošini, Prokuplju, ne znam, Svrljigu ne postoje. Prema tome, mislim da je jedna veoma, veoma značajna oblast i ja sam upravo ovako predložio da mi u Medijani, jedan naš razvojni tim inženjera koji rade na tom poslu, da tu delatnost malo podignemo, malo više, da se pozabavimo njom, kako bi u narednom periodu zaštitili prvenstveno životnu sredinu,
smanjili opasnost od požara i ovaj treći faktor, je li tako, energetska efikasnost, je li opet, i to je veoma značajno, nismo toliko bogati da bismo bacali tu energiju. Eto, prošle godine samo u Beogradu od posljedice požara izgorelo 300 objekata. U Nišu imate preko 500 ugostiteljskih objekata koji koriste one dimnjake, je li tako, i nekontrolisano od onih skara odlazi u vazduh i štetne materije i tako dalje. Znači, ovo je jedan ozbiljan problem sa kojim u narednom periodu moramo najozbiljnije da se pozabavimo, ne samo mi Medijani, već i određene strukture u gradu, prvenstvo mislim kada je u pitanju donošenja određenih odluka o obaveznosti čišćenja dimnjaka, ventilacijonih kanala i dimnjačarstvo, ne pretpostavlja samo klasično ono dimnjak. Čišćenja, ono kao što znamo, onim četkama. Imate sada i ventilacijone kanale, tako da je to jedna ovako šira i ozbiljnija oblast koju smo mi zapostavili i koju moramo da razvijemo. Evo, ja obećavam, sledećeg puta pričat ćemo samo o tome, malo ćemo ovu reciklažu i čistoću ostaviti po strani. Pričali smo dovoljno o tome. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Sa nama bio direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, Bratislav Vučković. Idemo na reklame, pa se brzo vraćamo.